Što se tiče regionalne deponije, tu smo doneli neki planovi koji zaista radikalno, da tako kažem, menjaju upravljanje otpadom. Do sada smo mi samo otpad odlagali. Mi sada želimo da uvedemo primarnu i sekundarnu separaciju, da je što je moguće manje otpada odložimo na samo telo deponije. Zbog toga radimo projekat za izradu kompostane. Sa ministarstvom zaštite životne sredine ćemo i sa javnim preduzećem Komunalac ući u primarnu separaciju. Dakle, tamo gde vi odlažete otpad na mestu kontejnera, imat ćete kontejner za suvi i mokri otpad, za mogućnost reciklaže, dodatna reciklaža na samom telu deponije kroz sekundarnu separaciju i kroz postrojenje, izgradnja kompostane, proširenje samog tela deponije i vođenje računa i o kvalitetu vazduha i zemljišta i otpadnih voda na samom telu deponije. Želimo da staro smetlište, koje je bilo u upotrebi preko 30 godina, ima oko 400.000 metara kubnih otpada na ulazu u grad ili na izlazu iz grada, kako se uzme, je u samoj industrijskoj zoni, da takođe to konačno rešimo. Urađeno je u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine projektna dokumentacija i prve preračunske vrednosti nam govore da treba da uložimo 3 miliona eura u sanaciju tog dela deponije, odnosno tog starog smetlišta, i sada tragamo za izvorima finansiranja. I kao što vidite, sav ovaj posao koji rade javne preduzeće jeste neposredno povezan sa stanjem životne sredine. Ako imate postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, onda imate kvalitetnu vodu, ne zagađujete vodu. Ako kvalitetno upravljate otpadom, ne zagađujete ni podzemne vode, ni zemljište, ni vazduh. Ako poboljšate kvalitet rada toplane, ne emitujete neke čestice koje zagađuju vazduh. I to jeste na kraju cilj, da imamo zdravu životnu sredinu. Ali za to je zaista potrebno mnogo ulaganja, mnogo truda i mnogo poslova da javna preduzeća efikasno rade.